Moje ime je Marija Ivanković-Jurišić, tekstilna sam dizajnerka i vlasnica modnog ateljeja Marija Handmade. Ja ne mogu da se setim recimo tačnog trenutka kad sam odlučila da to bude moj poziv. Pamtim tu svoju fasciniranost tkanjem kao zanatom kojim se bavila moja baka u slobodno vreme i sećam se tog njenog uživanja dok je sedela za razbojem i tkala, a ispod njenih prstiju izlazile najlepše boje i najlepše šare koje pamtim i dan danas. I zapravo je to meni delovalo kao da je ona u nekoj vrsti meditacije, da je u potpunom skladu sa sobom i u miru, fokusirana na to nešto što voli. A kada kasnije razmišljam zapravo o tome, mislim da je to bio okidač kod mene da poželim da i ja radim tako nešto u čemu ću apsolutno da uživam, a da pritom stvaram nešto što je vrlo lepo i korisno i što ima mnogo veze sa našim korenima, tradicijom, nasleđem, pa čak i porodičnim nasleđem i prosto da se tako ta neka nit provuče i prenese iz prošlosti preko sadašnjosti za budućnost. I mislim da je prvi trenutak kada sam se odvažila da i ja sednem i da provučem nekoliko niti potke kroz osnovu bio taj odlučujući trenutak kada sam rekla sebi ja ovo želim češće da radim i shvatila da zaista to želim da radim svaki dan. Okretala sam sve brojeve telefona u Beogradu koje sam dobila da vidim gde ja to mogu da naučim i kako mogu malo više i dublje da uđem u sam taj proces i u tehniku tkanja, da naučim zapravo srž. Kasnije zapravo ta odluka da i sama osnujem svoje atelje u kome sam prvo to radila ja, onda obučila i druge žene i zapravo uvela ih u celu tu našu Marija Handmade priču. Ja sam uočila da imam problem sigurno još pre nekih 10 godina. Prošlo je dosta vremena od tog trenutka pa do trenutka kad sam shvatila da zaista nešto moram da uradim po tom pitanju, da propuštam neke stvari u razgovoru, u komunikaciji, da zaboravljam zato što prosto se verovatno isključujem u toj komunikaciji. Istina je da je ta neka kreativnost koju posjedujem i kreativni posao kojim se bavim negde zamaskirala tu celu priču jer sam znala i nalazila načine da se nekako dovijam i da opet uspešno iskomuniciram i završim sve što treba, da ljudi nisu ni primećivali, ali onog momenta kad sam ja shvatila da zaista neke stvari u celom tom procesu fale i da to moram da popravim, onda sam rekla ako mogu, zašto da to i ne uradim. Tehnike koje u ateljeu Marija Handmade koristimo za izradu naše odeće su tehnike ručnog rada takozvanog. Dakle, ručno pletenje, heklanje, tkanje i vez. Kamo na horizontalnim razbojima i to je to preplitanje osnove i potke u različitim paternima koje nasleđujemo ili koristimo neke tradicionalne ili kreiramo nove. Ja volim vrlo često da napravim neke nove prepletaje i neke teksture koje ćemo iz jedne u drugu kolekciju zapravo inovirati i drugačije odraditi. A što se tiče pletenja, heklanja, veza, to su tehnike koje se isto provlače kroz naše kolekcije. Volim da imamo uvek neke lepe heklane čipke, da imamo vez koji je odlika možda kraja iz kog potičemo ili koji je odlika nekog podneblja koje nam je poslužilo kao inspiracija za neku konkretnu kolekciju ili konkretan projekat na kom radimo. Održiva moda u ateljeu Marija Handmade prvenstveno na naš način. To znači prvo da su u pitanju prirodni materijali i prirodna vlakna, materijali koji traju i koji dišu i koji se kroz nošenje i vreme menjaju, ali ostaju podjednako dobri i kvalitetni. Ali prelomni trenutak bio je moj odlazak u New York. Prošla sam jednu godišnju selekciju u programu globalnih handmade ambasadorki. Kada sam shvatila da sam između tih 600 žena iz čitavog sveta koje se bave sličnom pričom kao ja, izabrana među 15 koje treba da odu u New York na taj dvonedeljni program učenja, umrežavanja i saradnje, ja sam rekla sebi za ovo moraš dobro da se pripremiš i ne smeš ništa na toj prilici da propustiš.
U tom trenutku sam zapravo po preporuci mog dobrog prijatelja došla u Jason i shvatila da je to mesto gde ću naći rešenje tog svog problema i otišla u New York i na vreme sam zapravo krenula da nosim aparate, da to ne bude sad neka velika promena za mene. Sada već više od godinu dana kako nosim aparate i mislim da sam se već sasvim navikla. Čak sam počela i da ih volim od tog nekog početnog otpora koji sam imala. Zapravo sada to doživljavam kao dve male sedefne školjkice koje su negde produžetak mojih ušnih školjki. Mene najviše inspirišu putovanja i to što na putovanjima vidim nove materijale, nove tehnike, inspirišu me boje, tradicionalno nasleđe. Zapravo želim da pokažem da tradicija živi i da to što su naši preci u generacijama pre nas negde stvarali, mi treba da nastavimo i da usavršimo, ali da to zapravo može da bude sjajan izvor ideja i neka polazna osnova za to što ćemo mi nadgraditi. Volim da priroda živi kroz našu odeću i kroz teksture koje stvaramo. Volim da se oseti zapravo da materijali dišu, jer kada vlakna koja utkamo u sve ove tkanine, kada su prirodna, naše telo se u njima najbolje osjeća i naša koža diše, to je nešto što je najzdravije. I divno je što živimo u vremenu u kom živimo, u 21. veku, kada je mogućnost i kada su aparati zaista usavršeni do te mere da možemo da upravljamo njima, pa onda koristim aplikaciju i kada želim zaista da se isključim, osamim, da se vratim u one neke moje tišine, vrlo lako to rešim na način da zapravo organizujem to šta ću čuti, a šta neću. To sve mogu vrlo lako jer je ovo sjajna digitalna verzija aparata povezana sa mojim telefonom. Uživam u tome što u svakom trenutku mi je muzika u ušima, glasovi neke koje želim da čujem, podcasti, sve to nešto što slušam i dok vozim i vrlo mi je sve to olakšano i naravno razgovori sa ljudima o kojima sad uživam. Ja mislim da svi ljudi koji primete da imaju problem koji imam i ja, vremenom se povlače, možda čak i nekako izvlače iz društva, ne žele, možda čak i asocijalizuju i zapravo je to u stvari nešto što može da bude vrlo tužno i šteta je. Tako da to je razlog što treba na vreme reagovati da bi se što lakše to sve podnelo, da bi se lakše živelo sa sobom, a i da se uspori sve to što nas kroz godine čeka, a to je zapravo da ćemo sigurno s godinama još više gubiti